književnica Marija Jovanović, koja je književnu slavu i armiju čitalaca stekla svojim prvim romanom Spletkarenje sa sobstvenom dušom, koji je imao blizu 40 reizdanja, poklonila je svoje poverenje izdavačkoj kući Laguna, koja će u narednom periodu objavljivati njene knjige. Marija Jovanović skoro 20 godina sama je objavljivala svoje knjige. O tome kada će izaći novi roman, kako izgleda kada se sami starate o izdavanju svojih rukopisa, u Novom danu govori spisateljica Marija Jovanović. Dobrodošli u Novi dan. Hvala. I veliko mi je zadovoljstvo što ste ovde, jer zaobilazite medije, retko vas možemo nešto i pročitati, a kamoli videti. Prosto želim da vas pitam, 18 godina je prošlo od Spletkarenja sa sobstvenom dušom, kako je izdao, eto, roman je punoletan. Jeste. Kako vam sada iz ove perspektive izgleda taj roman? Pa da vam kažem, ja sa svojim knjigama nikad ne vraćam, imam neku vrstu potpunog otklona prema onom što sam uradila. Zaista nikada, ali nikada nisam pročitala ni jednu jedinu reč o iz već objavljenog romana, zato što naravno podrazumeva se, ja bar mislim da je tako kod svih, kod mene zasigurno, istog trenutka bih promenila, mislim, makar pola sa jedne strane, onda možete misliti do kraja. Zaista ne čitam ove svoje romane. Odnos prema Spletkarenju i prema drugim romanima, posebno prema prvom, prosto tada, a i do dan danas stvarno imam onako jednu vrstu neverovatnog čuđenja kako se sve sa tom knjigom dogodilo, koja je zaista izdata kad sam imala 40 godina, kao sam izdat, dakle bez ikakve podrške, da kažem, medijske, koju nisam ni želala. Ja sam prosto to iz raznih razloga pristala da se objavi kao knjiga i način na koji ona zaživela, bukvalno bez ikakve reči koja se u javnosti progovorila. Ja sam je objavila, bio je kraj aprila, posle to, dakle, maj i juni, Beograd se ono već ispraznio ili to, ali do septembra meseca, kada je već urađena neka emisija koja u to vreme je bila jako popularna i u kojoj sam, eto, pristala da gostujem i to, to je stvarno toliko išla prodaje da sam ostala zapanjena tada i do dan danas. Ja prosto taj fenomen, te knjige koje je apsolutno usmenom reklamom išla, ne umem da objasnim, ali eto, srećom, ne znam sad baš, hvala vam na ovom, armija čitalaca, ne znam da li armija, ali u svakom slučaju stekla sam neki krug čitalaca koji su imali poverenje da kupe i da pročitaju dalje neke moje kasnije romane. Da li kao pisac imate neku osobu kojoj prvo poverite na čitanje kada nešto napišete? Da, naravno. Naravno, to je ono najuži krug porodice, prvo moja sestra. Ni ono kako se uvek kaže, ona je moj najoštriji kritičar. Prosto mi samo onako, ja zaista da dovršim prvo ovo misao, pa onda da kažem zašto ne iz neke preterane samouverenosti, nego i na tu kritiku nešto možda mogu da usvojim, vrlo neke male korekcije, ali ja prosto dam da vidim kakav će utisak da ostaje, ali ne mogu nešto mnogo menjati, jer ja zaista roman pišem samo onda kada se neki određeni, da kažem, problem, pod znacima navoda, odnosno neko pitanje, tema koja mene okupira, toliko naakumulira u meni da ja osjećam potrebu, prosto neodložnu potrebu da o tome pišem, da samo sebi dam odgovor, recimo, na to pitanje. I onda me u samoj strukturi romana, njegovom toku i svemu tome što se dešava na polju naracije, ničija kritika ne može pokolebati. Mogu se neke sitnice korigovati, ali svakako da imam osobu od poverenja koje dam prvo na uvid. Lepo je što ste dali poverenje jednoj izdavačkoj kući. Kako je to izgledalo da skoro dve decenije se sami starate o tome da izdajete knjige? Koliko je to naporno ili oduzima energija? Sa druge strane, šta dobija pisac time? Prvo da kažem, prvi deo, uvod vaš, da sam poklonila poverenje izdavačkoj kući Laguna, ja bih rekla uzajamno. I oni su meni poklonili poverenje, stvarno to kažem najiskrenije, zato što je ipak prošlo 4 godine od objavljivanja mog posljednjeg romana i prosto je isto tako čudo, meni prvoj, da moji romani mene još uvek, kako da kažem, ne mislim u nekom prozaičnom i za mene totalno odbojnom smislu, ali živimo u takvom svetu, održavaju na tržištu. Odnosno, ono što je meni važnije je da postoje čitaoci koji su i dalje zainteresovani i pitaju, zaista sad više ne mogu ni živeti od toga,
kad me prepoznaju ili moji bliski, pa kad će novi roman i tako dalje. Znači, jedna izdavačka kuća renomirana, zaista ugledna, ipak mene u jednom trenutku gde nisam u nekom zenitu trenutne popularnosti, tako da kažem, kao što je bilo za Idi vreme ili kao da se ništa nije dogodilo, poklonila i meni poverenje kao ja njima. Da li je bilo naporno 18 godina? Veoma naporno. Nisam to radila ni iz kakve koriste, ovde se od pisanja ne može živjeti i, mislim, glupo bi bilo i pretenciozno to očekivati ako to nisu radili jedan Crnjanski, koga se jedva usuđujem u ovom kontekstu da uzmem u usta, ne znam, najveći, mislim, naši pisci, Kiš, koga, mislim, normalno obožavam i tako dalje, nego imali normalno zaposlenje i radili. Mislim, apsurdno je očekivati u jednoj zemlji od 4 miliona stanovnika da ćete živjeti. Dakle, podrazumeva se da to nisam radila iz nečeg što je meni kao više išlo u prilog materijala. Jednostavno, nisam imala poverenje u izdavačke kuće da će reizdavati romane donde dokle za njima postoji interesovanje. Jer postoji izdavačke kuće koje čije prosto knjige ja želim da nabavim, ali nema ih. Iako su postigli neverovatan uspeh, prosto ih posle nestane sa tržišta. I ja sam mislila ću se najbolje pobrinuti o svojim knjigama. Nemam poverenja ni u jednu instituciju države, a samim tim čak ni u privatne izdavače kad su se pojavili. Evo, sada sam dobila priliku da nađem zaklon od raznih poslova koje su, verujte, toliko teški, ali pošto sam ih izabrala, nemam prava da kukam, nego prosto neko će me odmeniti i imaću više vremena da dovršim ovo na čemu sada radim. I upravo to želim da vas pitam. Eto, 4 godine je li tako prošlo od Zvuci iz Podmornice romana. Kada možemo onda da očekujemo sledeći? Pa, do godine. Mislim, pitaju me da li će biti za sajam. Ne, naravno, kad kažem iduće godine, ja ne znam tačno kada pisanje je jedan nepredvidiv proces kao i svaki drugi kreativan. U međuvremenu Laguna će početi polako da reizdaje moje do sadašnje romane. Samim tim, verujte mi da to jako puno znači za knjigu. Prvo će biti na redu Spletkarenje kao knjiga koja je, eto da kažem, na neki način moj zaštitni znak. Posle 18 godina imaću priliku da neke male ispravke i korekcije, tako da će to stvarno biti i reizdanje sa sitnicama. Pa oni će se naravno o tome pobrinuti, pošto je vizija Lagune i zaista je to izuzetno dobro odrađeno. Svi domaći pisci, onako ako imaju 5-6 romana, koliko god, dobiju jedan ton koji možda vas kao čitaoca i ne primetite, ali postoje jedno, kako bih rekla, jedna vezivna nit da prepoznate da su to ti romani. Prvo će biti Spletkarenje, a do tada ovi moji stari romani da se prodaju u Delfi knjižarama. Želim da vas pitam da u jednom od intervjua retkih koje ste dali, a povodom knjige upravo Zvuci iz Podmornice, rekli ste pišem samo o onome što me na najsuštinski mogući način dodiruje i to je ta iskrenost koja se osjeća u mojim romanima. Možda zvuči oholo, ali ne mislim ni na koga dok pišem. To su neki moji lični obračuni sa samom sobom, pokušaj da nađem odgovore na pitanja koja mene muče i da ste se potpuno distancirali od političke scene, a koliko je moguće od svakodnevnice u Srbiji, to smatram svojim najvećim životnim uspehom. Jeste. Pa pisanje je, dakle, jedan monaški, kako bih rekla, čin, kao i svaki kreativan i slikar i kompozitor, tek za njih ne mogu da zamislim baratati toliko nematerijalnom materijom u kojoj stvarate. To je stvarno jedan samotnički posao u kome ste vi prepušteni samom sebi i velikoj koncentraciji i to. A eto, ja sam izborila na neki način slobodu zaista od društva onoliko koliko mogu. Ja sam u duši anarhista, ne onaj koji bi išao da diže revolucije, sačuvaj Bože, Kropotkin i slično, ali ona onako u blagom smislu jedan anarhista jeste. Tako da mi je jako drago da imam tu neku vrstu, naravno, to ima svoju cenu, ali neku vrstu slobode od svakodnevnice od koje mogu da se distanciram. Znam da pisci često pitaju o inspiraciji, o kreativnim blokadama. Je li moguće zapasti u to? Ili, ne znam, zadate sebi da ćete danas napisati 10 strana, da morate, da ne... Pa različiti su pristupi. Čula sam tako od uglednih i, mislim, renomiranih pisaca da su, eto, recimo, imali tu rutinu. Ja sednem, pišem, ja sam bila zapanjena kad sam gledala intervju sa Polom Osterom, nekako u svojoj glavi, po koga naravno izuzetno cenim, koji je jedan od mojih omiljenih savremenih pisaca, ja sam nekako imala predstavu da, ne znam
koju. Uglavnom, on je rekao da je bukvalno iznajmio jednu malu garsonjeru, da je tamo odlazi i da je to 8 sati, on isključivo olovka i papir, ne kucanje i kompjuter i to. I da on jednostavno na sebi mora da nešto napiše. Nemam takav odnos. Kreativne blokade takođe postoje. Ja periode između mojih romana, za razliku od da ne spominjem koji je deo strade koje se stalno govori o novi projekat i o novi projekat, ja dakle nove projekte niti imam zacrtano, niti imam planski, niti to smatram kreativnom blokadom. Prosto postoji period u kojoj se akumulira sve ono što treba, ja mislim, u meni da se akumulira i onda će to u nekom trenutku izaći. Na jednog trenutka između nekih romana je bilo recimo 2 godine, nekad je prođe 3, evo sada će proći 5, ali ja nisam bila ni u kakvoj blokadi. Prosto akumulirale su se neke stvari za temu koja je zaista za mene više nego zanimljive priče, možda za koju sam se spremala svo ovo vreme da pišem, jer je vrlo duboka i ozbiljna, ne u smislu sada nekog drugog tona koje će moje knjige imati, ali zaista jeste tema koja nas sve dodiruje. Hoćete da nam otkrijete ili da... Pa, princip je ono kao, to je kao kad Amerikanci prepričaju, pa kao da je zločin i kazna u studentu bio babu potišu u Sibir. Mislim, retko kad, ali taj problem o kome hoću i o kome pišem, naravno sada kroz vizuru dve, da kažem, priče životne koje se odvijaju u dva različita vremena i to je problem samoće i usamljenosti. I, dakle, Čini mi se taj problem nikad veći u vremenu kada je komunikacija... Da, ali baš razlika između toga, to je jedna vrlo suptilna razlika, a jako bitna, samoća i usamljenost. I filozofska, da, što je negde... I vrlo filozofska, što je negde moja... Ne negde, nego što je moja struka, nažalost, neostvarena u konkretnom smislu da sam se filozofijom bavila, ali ona jeste neki background iz koga nastaje... mnogo toga što napišem. Ono što je interesantno, možda ste i videli, možda niste, na internetu postoje stranice ili blogovi gde su citati iz spletkarenja sa sopstvenom dušom. Da, gde se ljudi prepoznaju. Da li je moguće, evo ja ću se malo vratiti na knjigu kao jednu od mojih omiljenih, to mogu slobodno da kažem, klasifikacija bola, gde je bol talas, bol kocka, bol igla. Da li je moguće pisati o bolu, a da ga čovjek negde ne doživi lično? Pa, znate šta, mislim, pisati zanatski, kako je Kiš jednom rekao, postoje knjige savršeno tehnički, zanatski, ispisane rukom iskusnog, kako bih rekla, recimo, dovoljno je da ste iskusan čitalac, pa možete napisati konkretnu knjigu. Ali ono što čini stvarno veliku književnost, a ne pričam o sebi, Bože sačuvaj, u ovom trenutku zaista veliku književnost, jeste ono što vas zaista dotiče, odnosno ono što je proživljeno. Proživljeno može da bude na indirektan način, naravno u korpus onog što stoji za vas kao pisac, spada jedno celokupno iskustvo, čitalačko iskustvo, iskustvo iz neke vaše, da uslovno kažem, struke, meni sigurno filozofija, posredno iskustvo civilizacijsko, socijalno i tako dalje, ali bol je recimo kategorija koja je nezaobilazna u životu svakog čoveka, nažalost, i takve neke emocije koje su vrlo individualno, svako kroz njih prolazi na svoj način, ali ono što zaista iskusimo, o tome mislim da se najbolje piše. To je ona iskrenost koja provejava i to je ono što kao čitalac ja uvek kažem, naravno da volim romane koji me intelektualno zaintrigiraju, koji preda me stave čak i neku vrstu zagonetke, kao što je bilo kad sam u svojim vrlo ranim, tad sam bila u studentskim završnim godinama, kad se pojavio Ljosin roman Razgovor u katedrali, gde je to ono bilo bukvalno do 300, recimo 400 strane, zaista nisam slutila kakav će biti rasplet. To je recimo knjiga koja me najviše iznenadila. Dakle, da uvijek ima naravno tu jednu dublju metafizičku ravan. Zato se ispominje u romanu, je li tako? Ali obavezno i tu dozu osjećajnosti, znači razum i srce, znači po meni književnost koja je, kao što su pokušali, jel, novi talas francuske književnosti ili to, da to bude kao prosto jedna, kao neka vrsta skilske vežbe. Da, ali to vas nikada neće dodirnuti na način velike prave književnosti. Možda mi kao čitaoci od pisaca očekujemo upravo da su preživeli i doživeli, jel tako, jednim delom ono o čemu... Siromaštvo, bol, nesreću, agoniju, pa da nam prepriča. Savremenici, jel tako, ovog vremena. Volila bih za kraj da vas pitam, takođe volim tu rečenicu u knjizi, jel tako, da se
pre ili kasnije sa đavolom u dil mora ući, je li tako? Pa junakinja opsuje i popije po pokoju. Kako se sa đavolom boriti danas? Pa svi smo u paktu sa đavolom samim tim što smo okrenuti u materialističkom svetu. Znamo da je to njegovo carstvo. Sada ne govorim naravno religiozno, nego vrlo metaforično. Dakle, postoji duhovna sfera koja je Kierkegaard lepo rekao da u svetu duha bar vlada taj zakon, ne vlada zakon materijalizma, nego tu kiša ne pada jednako na pravedne i nepravedne, na oni koje rade, koje ne rade, nego da taj svet pripada zapravo onome ko život provodi u strahu i drhtanju. A to je zapravo jedna odgovornost, jedan osjećajni, senzibilni pristup životu. Dakle, samim tim stvarno ja iskreno imam jedan veliki otklon prema materijalnom kao takvom, ali nažalost, bar u toj sferi svi smo u dilu sa tim rogatim da ga ne dozivamo. Jasno. Marija, hvala najljepše što ste bili gošće novog dana. Hvala vama na pozivu. I što ste i nama poverenje dali i došli u naš studio. I sa velikim nestrpljenjem čekamo vaš novi roman, ali da ne osjećate pritisak. Ne osjećam ja. Ja sam mirna sama sa sobom, ali hvala vam. Hvala još jednom.